Reci nam, ko je ovaj pas? Lili. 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 Šalim, to je Lili. Čujemo se. Ovaj, pa mama, mama dole u Mitrovici sa prvim komšinicama. One su male, one vole, gledaju ovo po ceo dan. Da, super. Vidim da im je super. Jovana u Italiji, kod momka. Ili ovo momak? Jedan od ovih. Ne moraš tako Marko. Reći. Ne, pa ubiju. Dobro, Marko je skroz levo. To je ovaj, Jovanin momak, oni su u Italiji. To je Duška i Gaje. Oni rade s Jovanom u istoj firmi, italijanskoj toj firmi rade. Ovaj, oni su tamo. Vidim da im uopšte nije loše. Tako da super im je. Riri obradovala me što sam je video. Ja, lepa. Da. Maci, e sad za lešnike nećemo da pričamo. Znam ja što to znači. Ovaj, tako da, evo ga i David, znači, tako da, pa da, pa isto, kao da su isekli onu, onoj pozdrav iz Dejanove čestitke, pa prilepili i meni. Ali kad su nakitili ono cveće. Tako da, Ermina, hit, Ermina. Ermina, da, ma, Ermina sredila se, jelko kitila. Nego šta, tako da svi ljudi koje volim, koji su mi dragi, jako koje volim, mama Jovana, dobro, tatu nije mogla s njimi. Zato što je u Italiji. Nadam se da je maci dobro i da to nije razlog nesnimanja tate. Ako nije dobro, neće ni njima biti dobro. A, tako znaš da... šta, pun je stan majstor, omakne se uvijek nekom nešto. Ma more marš. More, bolje da im se omakne na njihovu glavu, bolje bi im bilo. Ovaj, da ih pribere i prizove pameti, jer Mina mi je to i rekla šta se dešava sa stanom, a da ovaj, znao sam otprilike kako će to teći. Bogu hvala, bit će to sve spremno dok ja izađem. Ostali su na radnim zadacima. To je domaći zadatak o kojem mama priča. Do jula će ona sedeti voli... na terasi svoju julu. Pa valjda ću ja pre odavde. Pa ne vjerujem, zanimljiv si. Neću ja. Izbaciti naroda. Pa jebi ga. Pa utrudit ću se da ne budem. Šalim se. To nam je, što nam je. Čuti, sedi, trpi. Bolje to čeraj. Nego da idemo da kopamo. Ma normalno, čuti, i to što kažeš. Jule kaže, hvala ti Bogu, samo se ta se reši. Neki ovdje imamo veće plate nego direktori NIS-a. Tako da. Čutim, sedim ovdje. Gde sad? Sine, među tim ljudima. Ni niko ni provalio. Šta mi teško mi pomođa. Tako da, super. Sve super. Sve super. I dragi ljudi. Tako da, sve super, momenti, ništa. Tako da, ja nemam reakcije, ja nemam plakanje, dobro, kukanje, vrištanje. Dobro, vidim da ti je drago. Jeste, naravno, juk mi nije drago. Zavoleo si kroz reality i sestri. da, naučio sam da treba volim još nekog. Ovaj, tako da, ovaj, sve super, dragi ljudi, sve super. Mislim, moj život i sve ostalo što se u njemu dešava, Bogu hvala, nije za plakanje. Nemam ja te reakcije, verovatno, ovaj, kako se zove, tako treba. Znaš, ne. Ne, pa da, nemam, bar nemam na televiziji, nisam ja neko ko ne ume da napravi sranje, ali sranje mi moči u javnosti, tako da se može ispraviti, ovaj, a da ne ostane zabeleženo. Tako da nije mi do plakanja, nije mi ni do čega, meni je super, ja sam lepo raspoložen, srećni, zdravi, Bogu, mama, pravi. Prava. I pre svega lepi ljudi, ja volim lepe ljude, ja ne mogu rugobe, nakaze i ostalo. Ja imam vizuelni problem s ljudima uvek u životu. Onda ja svima treba da snimam. Pa ne možeš, došao si. Ovaj, samo da odgovoriš, Ermin. I tako da, ovaj, eto, lepi, mladi, zdravi, pravi. Šta li je tela da kaže Maji? Pa da prestane, rekla je poza za Maju istinu. Da prestane da laže. Da laže. Pa da, naravno. Verovatno, pa dobro, sarkastično je. Verovatno da rekla ti Ermina da prestaneš da lažeš. Ermina, ti ste u kontaktu bile do samog ulaska, da? Pa... Čekajte, ljudi. Više ona sa mnom nego ja s njom, ali da. Ermina zna zbog koga si ti ovdje ušla, tako ona kaže. Zbog sebe. Ne mislim, muškarci. Zbog sebe da zaradim pare, a mislim, znaš kako? Boga mi se ne ponaša. Pozdrav za Erminu, ovaj... Na zadrugovizi je pokušao nešto mi objašnjava, međutim gestikulacije nisam baš razumela osim ovoga da se smirim. Ali to je nešto ono korelno što meni svi pričaju sad, da li ja uvažim ili ne, to je već druga stvar. Tako da ovaj pozdrav za nju, ja sam s njom uskroz ok odnosim, ali to ko će meni šta da priča, pa ja svog tatu nisam slušala, ne nekog drugu. Tako da se najbolje želim sledeću novu godinu i božićne praznike. Nije nikom, ja nisam čuo da je bilo ko bilo koga pozdrav. Okay. Evo, čuli ste i Markove čestitke, majka, sestra i jedan od zetova, vidjet ćemo koji je od one dvojice. A mi gledamo sljedeće čestitke i slušamo čije li su.